Mašine strašne priče. Mislite da niko nikad ne bi mogao da se plaši bicikla? E pa znajte da može. Danas ćete čuti neverovatnu, potpuno nestvarnu i srceparajuću priču o biciklu. Svako dete jednom godišnje slavi rođendan i kao što znate, to nikoga ne plaši. Ali Goša je bio zabrinut zbog onoga što mu je obećano kao poklon za rođendan. O, kako užasno, bicikl! Goša se mnogo plašio bicikla. Jednom je zamislio da juri niz ulicu vozeći to ogromno, strašno čudovište sa 2 točka. Točkovi su se besno okretali, tresli su metalni ram. Zakrivljeni volan mu je bežao iz ruke. Nije uspeo da ga uhvati, odletao je sa zveri i bolno se prizemljio, potpuno posramljen, sa izgrebanim kolenima i velikom čvorugom na čelu. Nikoga nije bilo tu da spasi jadnog malog Gošu. Gošu uglavnom baka čuva od svakakvih nezgoda. Dušo, budi oprezan na ljulješkama, možeš da padneš na glavu. Dušo, nemoj da se penješ na merdevine, možeš da opasno padneš. Dragi moj, ne diraj grabulje, povredit ćeš se. Njegova baka ga je uvek čuvala, trudila se da sačuva Gošu od bilo kakve moguće opasnosti. Ali to je nešto na što niko, čak ni najbrža baka na svetu, nije bio spreman. Bicikl nije mogao da se zaustavi, a Goša nije mogao da se sačuva od nezgode. To je stvarno užasno. Goša je već bio nervozan zbog svog rođendana kada je jezivi bicikl počeo da ga uhodi noću. Kada se mesec pojavio na nebu, bam! Duh bicikl je počeo polako da se kotrlja na svojim fantomskim točkovima. Njegove duhovske pedale su počele da škripe i počeo je sam da se pomera. Zvonce je zvonilo, svetla su zastrašujuće treptala. A zamislite koliko se Goša uplašio kada je konačno stiglo jutro njegovog rođendana i kada je otvorio poklone. Bio je tamo i on, najstrašniji bicikl na celom svetu. I tako je on izvozio to čudo sa 2 točka u dvorište kada se iznenada začulo. Kako super bicikl! Goša je čuo nepoznat glas. Podigao je pogled i video devojčicu koja stoji ispred njega, sa kacigom na glavi, štitnicima na laktovima i kolenima i stari pohabani skateboard pod nogama. Smem li da se provozam? Pitala je devojčica. I bam! Dok je Goša trepnuo, ona je već vozila bicikl. Uplašen, Goša je povikao. Pazi se, devojčice! Pašćeš! Budi oprezna, slomit ćeš nogu! Devojčica je samo nastavila da vozi i da se smeje. Pravila je osmice dok je Goša gledao. Osjetio se pomalo ljubomorno, pa ona je konačno stala, oštro zakočivši ispred Goše. Wow, to je bilo super! Zar se ne plašiš da ćeš da padneš ili da se povrediš? Moraš da gledaš pravo, ne pod točkove, tako nećeš pasti. Pa hajde, samo pokušaj. Ne brini, ja ću biti pored tebe i čuvat ću te. Tako su počeli da se voze po dvorištu. Prvo su išli polako, naravno, pa su se onda trkali. I do dan danas, znate li ko je patio? Ne, nije Goša. Baka! Ona je sve to gledala sa prozora i uzdisala. Ali Goša nikad nije čuo njene uzdahe. Sada više ne vozi samo bicikl. Goša uči da vozi skejt. O, kako je to bio divan rođendan! Nezaboravan!
Dakle, dragi moji, nešto ću vam reći. Vaša baka ne brine bez razloga, to je sigurno. Ali svakako naučite da vozite bicikl. Ili skateboard. Ili čak rolere. Onda ćete shvatiti da to uopšte nisu strašne stvari, već veoma zabavne i korisne.